Nalazimo se u Muzeju nauke i tehnike, došlo je vreme da snimimo i spot za pesmu Kad znam da ne voliš me. Fantastična ekipa, ovo je Nataša. Ćao. Nemanja. Stojim lud. Vladan. Pred tvojim vratima. Marija. Ivana. Da govorim. Idemo, da vidimo kako će to da se odvija. Klapa. Kamera ide. Poljubi me. Samo ovaj put. Stari sekund. Ponovo? Ne, ne, samo moment. Neka. Poljubi me, i samo ovaj put, da zaboravim sve što znam. Kako je nezgodno! Stani. Stani, ovo ne mogu. Ukusi sad, bledi sjaj. To neki broj, gde će si ja? 50. Dobro će na 51. Ajmo! Znam da ne voliš me, ti hladna si, ja umoram, da volim se. Ovo mi ste se zajebali oboje statične, možda i nije loše. Nije loše, nek imamo kombinacije. Vidao sam ja da je odlično. On je umoran, znaš, ja sam kvaća. Do stanja, prelaska i da. Znači sad u ovoj situaciji, Nataša odlazi desno, razumeš? Pa ne vidiš ovo kada je ovako, kao potpuno ime zasebljena, gdje je to uš. Znaš što je super bilo? Kad prestaneš... Da pevam, znam. Da, to su te stare fore koje su uvek dobre. Ajde, idem. Ćao, evo nas na snimanju spota za pesmu Kad znam da ne voliš me. Treći spot po redu za ovaj album. Na moju radost, konačno snimamo spot za neku od balada, jer dugo Van Gogh nije imao spot za baladu, a poznato je. Oj, pa šta reći? Verujem da je Cvika rekao pametne stvari. Ovaj. Izgleda da je došlo vreme da promenim zanimanje, to je da odem u vatrogasce. Ćao, ponovo smo se okupili, evo, sa malim promenama u ekipi, drugi je direktor fotografije i moji koreditelji, ja uvijek volim da imam koreditelja u celoj priči. Ja se bavim globalno celom idejom, onda pustim njih da vizualno to ulepšaju u celu priču, naravno moje produkcije ovaj spot ponovo. Ja sam Vladan Janković, direktor fotografije, a u ovom spotu sam i u ulozi reditelja, koreditelja, sve mi se nevanjam. Odlučili smo se da radimo sa fotoaparatom, to je taj neki novi Canon. Ceo koncept spota je da su kao fotografije, ovo. I to nam odgovara. Sa ovakvom lokacijom imamo dosta onako filmično sve, što je za ovaj spot idealno. Mislim da će biti jako zanimljivo, između tutica kao da smo snimali sa 35 mm kamerom. To je isto jedna od stvari koja je novina samog načina snimanja spota i pristupa celom, tehnički pristupa celom spotu. Mogu da kažem da mi je vrlo drago da radimo još jedan spot za Đuleta Van Gogha.
Hvala. Pa za početak mogu da kažem da se super osjećam. Te ekipa fantastična. Pesma mi se jako dopada. Dopada mi se način na koji su sve smislili. Dopada mi se kompletan prostor, sve. Dopada mi se na način na kako je. Ja. Ćao! Oh yeah, oh yeah. Hvala. Da borim se. Tvojim vratima ne da govorim, već da zaboravim i da za uvek na tvoje ime spustim ključ, kad znam da ne voliš me, lomim sve tu oko tebe. Si, ja umoran, da borim se kad znam da ne voliš me, lomim sve tu oko tebe, boli me, znam da ne voliš me i hladna si. Samo ovaj put da zaboravim sve što znam.